a ove subote u Novom Sadu održat će se druga po redu manifestacija Fenseraj ukusa, na kojoj će se okupiti brojni domaći proizvođači koji će gostima ponuditi bogat asortiman proizvoda. Osim vrhunske hrane, pića i rukotvorina, posetioci će moći da uživaju i u sjajnom kulturno-umetničkom programu, a više detalja o toj manifestaciji donosi nam naš reporter Nemanja Popadić. Kada tačno počinje manifestacija, gde će se održati, to evo, pitamo upravo Nemanju. Nemanja, slušamo te. Manifestacija počinje sutra, održat će se negde u večernjim časovima na Detelinarskoj pijaci, ali sve o ovoj manifestaciji čućemo od naše današnje sagovornice Milice Brljak. Milice, dobro jutro vam želim, pa recite mi kako je zamišljeno da će izgledati ova manifestacija? Dobro jutro, pre svega želim da vam se zahvalim na mogućnosti da predstavim našu manifestaciju Fenseraj ukusa i da vas pozovem vas i sve vaše gledaoce da nam se pridružite sutra, 12. oktobra u subotu, sa početkom od 18 časova i da zajedno sa nama, našim vernim posetiocima i izlagačima, proslavite naš drugi rođendan, odnosno drugu godinu postojanja naše manifestacije. Naravno, očekuje vas sjajan provod i program. Imamo muzički program koji čine tamburaši, koji našu manifestaciju, ajde tako da kažem, čine jedinstvenom i žurka i za starije i za mlađe, jer fancy je ići na pijacu, moderno je ići na pijacu, slušati tamburaše. Ugostit ćemo kulturno-umetničko društvo, naše drage folkloraše, jer se trudimo da, ajde tako da kažemo, održimo našu tradiciju. Imamo dečji kutak, znači pozivamo sve roditelje da sa svojim mališanima dođu i zajedno uživaju. Očekuju ih i nagradne igre, kako za starije, tako i za mlađe. Potrebno je samo da ponesete dobru energiju, a za sve ostalo smo se mi pobrinuli. Kako ste došli na ideju da započnete sve ovo? Moj brat drži firmu Food Market, to je firma senzornog ocenjivanja za hranu i piće i radio je doktorsku disertaciju na temu malih i srednjih proizvođača. Anketama je uočio da im je najveći problem da se danas izbore sa, ajde tako da kažem, velikim trgovinskim lancima. Teško je malim proizvođačima. Kad kažem mali proizvođači, to su mikroproizvođači, mala gazdinstva, zanatske radnje i jako je teško da oni stignu i da proizvedu proizvod, da prodaju proizvod i da plasiraju na tržištu, ajde tako da kažem, da se probiju s tim proizvodom. Zato smo mi tu. Naš cilj jeste da im što veću vidljivost napravimo danas. To su divni ljudi i poenta je da dođete, upoznate ih. Divni su ljudi, probate njihove proizvode, jer zaista obećavam, tu su jedni pravi gastronomski čarolije, ja volim da kažem. Evo, rekli ste da je ovo drugi put da se održava. Kako je protekla prethodna manifestacija i da li će možda ovo biti nekih novina? Ovo nije drugi put, ovo je drugi rođendan. Da, imamo svaki mesec manifestaciju. Ove godine smo i novi projekat ubacili, to je Limanska pijaca, koja će biti 26. oktobra. Ja bih voljela svake godine bar po jedan novi projekat da bude i da što više pomognemo našim izlagačima. Ovo je idealna prilika da se upravo izlagači upoznaju i razmene iskustva, zar ne? Jeste, naravno. Najviše mi se sviđa, moram da priznam, u ovom poslu što nema ljubomore. Toliko svi imaju međusobno lepu komunikaciju, toliko lepo svi zajedno sarađujemo i to je meni najbitnije. Napravili smo takav odnos, potrudili smo se i smatram da smo uspjeli u tome. Stvarno se držimo kao jedna porodica i tu smo da jedni drugima pomognemo i opet kažem da naše izlagače što bolje predstavimo na tržištu. Šta je dalje u planu? Dalje u planu je, kao što sam rekla, znači 26. oktobra je Limanska pijaca, do kraja godine svaki mesec će biti i Detelinarska pijaca i Limanska. Detelinarska pijaca bude druge subote u mesecu, a Limanska pijaca je uvek pred kraj meseca. Tako da, eto, pozivam vas, slobodno pogledajte naše društvene mreže, tamo pišu svi datumi i nadam se da se vidimo. Hvala vam puno što ste govorili iz jutarnjeg. Hvala vama puno. Eto, čuli ste, manifestacija počinje sutra na Detelinarskoj pijaci u 18 časova. Mi vas sve pozivamo da dođete i verujemo da ćete se sjajno provesti. Studio. Sigurno da hoće. Hvala Nemanja na ovom pozivu. Verujemo da će biti
veliki broj dobrih i kvalitetnih izlagača, kao što smo čuli. Neko to radi profesionalno, a neko iz hobija. Da.